Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavi Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović. Mi se danas nalazimo u Kragujevcu. Naš stari domaćin je Aleksandar Žavrić. Aleksandre, dobar dan. Kao prvo, dobrodošli u Kragujevac. Kao prvo, dobrodošli u Kragujevac. Drago mi što ste došli i što sam deo ove emisije. Aleksandre, razlog zbog koga sam te pozvao, to je što sam bio zainteresovan za ideje koje si krenuo da sprovodiš. Ljudi su stalno tražili u komentarima, dajte neko rešenje, dosta priče, dosta govora, vidjet ćemo, evo i sad pozivam gledalce da lajkuju, podele emisiju, da vidimo da li to gledalce zanima aktivizam ili priče i govori. Vidjet ćemo na kraju po broju pregleda koliko će ih to zanimati. Stvar je u tome što si jedan od retkih ljudi koji radi konkretno. Evo da krenemo. Predstavi se, programer si po struci, u javnosti si najviše poznat po ovoj akciji Spasimo seljake i mleko... Mleko map. Teško mi je, ne znam zašto. Ja sam nešto mleko pak, ne znam zašto hoću, ali zato što mi to neka želja ili ideja. Kaže nam pre svega o čemu se radi, na koji način si zaista pomogao. Sad su već u pitanju stotine ljudi koji znaju za tu akciju, vjerojatno i hiljade koji su korisnici, koji na taj način, da kažem, snabdevaju sebe pravim mlekom, ne ovim kupovnim, koji su ti bili namere, ciljevi i da li je to jedan od najboljih načina da sačuvamo, da kažem, sačuvamo selo i da sačuvamo svoju suverenost, makar u tome? Pa evo, kako da kažem, ja već neko vreme koristim društvene mreže kako bih pomogao ljudima koji su u problemima što se tiče plasmana, pogotovo ljudima sa sela. Mislim, ugroženo nam je selo, svi smo toga svesni, svi smo mi potekli sa sela, svima su porodice živele od toga nekad i se osjećam poprilično sa tim ljudima. Šta je bio okidač za ovu konkretnu akciju vezanu za mleko? Pa okidač je bio to što sam video jednog dečka kojeg sam pratio već neko vreme. On ima tipa 26-27 godina, porodica, četvoro dece već i slično, iz Savinog sela kod Vrbasa. I pratim njega kao uspešan primer mladog domaćina na selu. Međutim, u jednom trenutku vidim da je on ispred vlade, pokušava da uđe na neki sastanak sa, tipa da li je bila Ana Brnabić ili je Nedimović bio ili ovo novo ministar Katanasković, više ne mogu da se setim ko je bio u pitanju, ali generalno nisu hteli čoveka da puste na sastanak sa njima oko problema vezanim za plasman mleka, jer su mlekare počele i da odbijaju u potpunosti da otkupljuju mleko. Mislim, čak više nije ni ona niska cena, nego jednostavno ne žele da kupe. Ne treba nam. Stiglo je, ko zna šta sve je stiglo iz uvoza. Stigla ona voda iz Poljske, odakle? Stigla voda iz Poljske, stiglo nešto što oni su... Ono nije mleko, mislim, čisto podsjetim gledalce, ja sam jedan od kupaca bio od toga, jednom, dva put sam video i to kad se sipa, to pre svega vidi se da je providno mleko, što sam prvi put video u životu. Druga stvar, onda je prvi put da se video sa 0,8% mlečnih masti ili 1% mlečnih masti. Znači, nema, od mleka nema ništa. Pa oni mogu da stavi 3,2, ali mi nemamo pojma šta je to. Navodno je kao okej. Ali mi znamo da se uvozi mleko u prahu konkretno, pa se ovde mućka i od toga nastaje neko mleko. Šta je to sve, da li je to dobro ili nije, kao prvo njihov seljak ima pravo na GMO hranu, dok naš seljak nema tu GMO hranu, samim tim cena proizvodnja tog mleka je jeftinija, zatim imaju ogromne subvencije preko Evropske unije, itd., dampičkim cenama, to dođe u Srbiju po nekoj ceni, možda lupam i već 20 centi po litru, naši proizvođači ne mogu sigurno da isprate tu cenu 20 centi po litru, Naš proizvođač gubi trku, veliki lanci krenu da uvoze to, velike mlekare prestaju da otkupljaju od naših poljoprivrednika i dolazimo do problema i naša porodica, sad pomenuta iz Savinog sela, više nema kome da proda mleko, naravno Brnabić ili ko je već bio u pitanju nisu hteli da puste na sastanak,
zbog toga što imaju svoje poljoprivrednike sa kojima se uvek dogovaraju. Kad god su neki protesti, oni dovedu nekoliko svojih proizvođača mleka koji se uvek odmah dogovore. Pa videli smo ove posljednje kako izgledaju ti proizvođači mleka. Da, proizvođači mleka. Zemljski klan, ono, u najboljim bukvalno, danima. Da, i vidimo da se posle neki od njih svađaju sa pravim proizvođačima na Facebooku po komentarima kao, ja nemam ni jednu kravu, ali zato ja zavisim od proizvođača mleka. Super, ono, mislim, možda prebacit ćeš se na nešto drugo, nije ti ni bitno, dobit ćeš par od neko što ti kažeš, često lupit će te neko kovertom po glavi i nisu ti potrebni ti proizvođači mleka, ali zašto se ti kao neko ko ne proizvodi mleko guraš da pregovaraš u ime proizvođača mleka? A imamo takve primere. Ajmo, vratit ćemo se na primjer sa mlekom, ali generalno me zanima kako vidiš koncept suverenizma? Da li je to jedan od dobrih primjera da imamo svoje? Znači, od svog proizvođača do svog potrošača, da se izbjegnu velike korporacije, veliki trgovinski lanci koji poprilično, to ljudi koji ne znaju, nažalost, većina ljudi koja se nije bavila nekim vidom trgovine, koja nije imala posla sa tim lancima, nema predstavu kakve su to ucene prema našim proizvođačima. Znači, naši proizvođači ne da nisu povlašćeni u tim trgovinskim lancima, nego ih ucenjuju sa robom, mora da bude to kvaliteta, moraš da platiš policu toliko, ako nećeš da platiš, to se plaća po dužnom santimetru koliko će zauzeti policu, mora bar kod da se plati, posebni penali. Znači, bukvalno su tako napravljeni ugovori da trgovinski lanac ima pravo na sve, a da taj ko njih snabdeva, koji posle treba moli Boga za svoje pare, kad će dobiti, kako i šta, pa mora da im da dodatni procenat da bi mu platili u roku. Znači, ne za avansno. Avansno plaćanje se računa i ako im plate po 10-15 dana kasnije. Znači, jako je veliki bezobrazluk, ali ti ljudi šta će, nemaju kud i onda moraju da ćute. Kako tebi izgleda, da li je to pravi primjer borbe za suverenizam, za svoje? Naravno, mislim, to je nešto o čemu ja od malena već razmišljam. U poslednje vreme se trudim da to sve više i više primenim na konkretnim stvarima. Kao što si pomenuo, pustili smo u rad pre nekoliko meseci taj naš Mlekomap, gde sami proizvođači okače besplatno lokaciju svog gazdinstva ili svog mlekomata, znači ili ako imaju svoj aparat koji postavljaju uglavnom u centru nekog grada, pa ljudi dođu sami sipaju, da direktno prodaju kupcima. Znači, za obilaženje potpuno lanaca, kupac dobija pravo mleko, mleko koje ima 4,2% mlečne masti, 4,3, 4,0, koliko već. Ovo što je po radnjama, navodno je 2,8, ja... Ali oni rade propagandu da to mleko nije zdravo koje ima masti. Pa oni sad propagiraju često i da mleko nije uopšte zdravo. Kad kažem da mleko nije uopšte zdravo, nemaju pik oni konkretno na mleko, jer će kao sojno mleko biti okej, nego imaju pik na krave konkretno. Do te mere, nas u mnogim akcijama, recimo ovo je za mleko, podržava Eko Straža, jedna najveća neformalna grupa ekološka u Srbiji, i njima se javljaju ljudi po komentarima ili u inbox da li ste vi normalni, kakva ste vi ekološka stranica, podržavate krave koje buše ozonski omotač, pa im šalju navodne naučne članke gde je neki naučnik koji isto... Ravna zemlja za drugu Srbiju. Da, bukvalno ravna zemlja za drugu Srbiju. Ali sva sreća, pa kod nas nema dovoljnog broja tih fanatika koji će krenuti da prave probleme proizvođačima. Tako da, bar smo tu mirni. Još kako ti izgleda to kao suvereni koncept? Mi se u tranziciji od 2000. godine, mi smo imali taj period ranije SFRJ, kada je SFRJ proizvodila sve, podmornice, automobile, sve živo smo imali svoje i uglavnom smo kupovali naši. Imali smo taj jugoslovenski standard koji je važio za poprilično solidan, govorim za taj period. Posle toga smo imali period izolacije 10 godina, gde smo opet bili prinuđeni svoje i sad zadnjih 20 godina smo došli od toga da imamo sve svoje do ovoga da praktično kad uđemo bilo gde, šta god hoćemo da kupimo od garderobe do automobila, ne znam sad, ajde, podmornice niko ne kupuje od nas, da nemamo ništa svoje proizvodnje.
Slažem se, jedan od primjera, evo u Kragujevcu pomenuta proizvodnja automobila gde smo imali Zastavu, sad nemamo ništa. Jednostavno, čim smo gubimo tu pamet, gubimo stručnjake i takve stvari je jako, jako teško vratiti. Recimo, Turci koji nisu to imali danas ulažu ogroman napor da imaju i svoje automobile i svoje sutra tenkove i svašta nešto, za razliku od nas koji se odričemo svoga kao to je bez veze, to sve treba da bude privatno, neka bude privatno, ali neka to bude naše. A ne sada da se mi odričemo svega našega što možda nije u trendu ili šta već, nije popularno, nema Nike znak ili nešto drugo. Tako da to je veliki problem što smo vremenom dobili taj, možemo slobodno reći, autošovinizam što se tiče same kupovine, kako je nešto u Lidlu bolje nego kod nas što mi sami napravimo ili što proizvede naš komšija. To je inače autošovinizam, isto jedan moj gost, Dragan Pilipović je smislio taj izraz i prvi držao tribine još pre 10-12 godina na tu temu autošovinizam, međutim to je bilo onako, da kažem, dosta tiho do posljednjih nekoliko godina kad je opet zaživelo, ali mislim da je ovog puta ozbiljno zaživelo. Kad si pomenuo Tursku, verovatno video sam Istanbul i Ankaru, imao sam prilike ove godine da vidim, oni su totalno drugačijeg razmišljenja, oni sve kupe prvo svoje. Sličan primjer je i Mađarska gde je veliki tržni centar uglavnom svoju robu, a ovo je pravilo, to zna i Nike, Adidas i to je pravilo generalno, pogotovo u zapadnoj Evropi, da sirotinja robuje brendovima. Da, slažem se, apsolutno. Recimo, ja prvi gledam da ne kupim takve stvari. Ili ako kupim, da ih kupim zato što ono, kao moram, ili nisam još saznao za neku alternativu. Tipa, ne znam, kod patika još nisam nešto previše čuo ko od naših proizvođača proizvodi patike, ali već sve drugo proizvode naše. Od majica, pantalona, čarapa, čak to smo baš podržali jedan pogon u Kruševcu koji smo izvukli bukvalno iz gašenja, tako što su nekoliko nas objavilo na društvenim mrežama. Da li tražite nešto za uzvrat da oni finansiraju tako nešto? Ništa, ništa. Tamo posle, mislim, mi to... Pa mi to radimo jednostavno iz ljubavi, jer ono, hoćemo da to naše sutra postoji, jer ako se danas to ugasi, sutra ni mi, ni naši potomci neće imati priliku da bire. Dobro, lobirate za tu firmu, pogurate marketinjski, to imate troškove. Mislim, ne budu sad to neki troškovi, da se razumemo, to je utrošak malo našeg vremena i opet veliko zadovoljstvo koje većina nas dobije tako što vidimo da su oni uspeli, jave nam, sačuvali ste nas, spasili smo to, ili nije nam, ako je u pitanju voće, nismo bacili voće. Mislim, toj firmi sredili godišnju proizvodnju za par dana, tako? Ne baš ne. Godišnju, ali konkretno... Ili mesečnu. Lupam, imali su narudžbine već za dva dana, od kako smo krenuli da objavljujemo to, dobili su narudžbine za naredna dva meseca. Pre toga, ko zna koliko dugo nisu imali nikakve narudžbine. Do te mere pukao im je web sajt gde su ljudi naručivali. Do te mere je bila navala. Zato što su jednostavno ljudi kao, postoji neko naš ko proizvodi čarape, ne treba mi možda, ali kao hoću da dam svoj doprinos, da pomognem da to opstane. Koja je firma, da izreklamiramo kad ište? Mislim, već imate proizvodnja čarapa.com, mislim da se zove Žajo, mislim da im je tako naziv, iz Makrešana kod Kruševca. Aha, to je na ulazu u Kruševac, s leve strane. Da, jako dobra familija, porodična proizvodnja, svaka im čast, mislim, rade ono i za klub, i za tipa fudbalske klubove gde treba posebno neka šara ili šta već, divni ljudi, kao i mnogi drugi mali proizvođači koji su jednostavno gurnuti u stranu zbog drugih brendova, ili Kineza, Turaka ili ko već doprema takvu robu. Koliki je to problem što ovde Kinezi, ajde, da kažem, donekle su nelojalna konkurencija, oni oslobođeni su PDV-a, često čujem da istruju, izbjegavaju da plaćaju godinama, mnoge druge stvari koje naši ljudi, oni isto carine, ja mislim u Mađarskoj carine, pa onda prebace ovamo robu. Mnogo toga, Kinezi su izuzetno vešti što toga tiče za obilaženje zakona, pravila i propisa. Dobro, Kinezi generalno obožavaju koruptivne vlasti. Zbog toga i posluju u zemljama gde je najveća korupcija, jer uvek mogu da nekom tutnu nešto, a za uzvrat da provuku svoju robu
da ne trebamo mi tu da krivimo Kineze, da se razumemo. Da, mi smo krivi, naravno. Mi smo krivi zato što to radimo i zato što umesto da podržimo nekog našeg proizvođača, mi ćemo da potrčimo kod Kineza zato što tamo mogu da kupim još jednu stvar u jednoj kupovini. Pa i nije to više baš tako. Ne mislim što se tiče cena, nego mislim na jedno mesto se nalazi više stvari, ako razumeš šta hoćeš da kažeš. Da, to da. Tako da, to je problem do našeg mentaliteta, ali mislim da se čak i to donekle menja kod novih generacija, pogotovo kod novih iole pro-desno orijentisanih orijentacija, za razliku od onih gibaničarskih Srba koji su bili Srbi samo zato što, kao ja sam veliki Srbin, a ovamo isto vreme neće da kupi kod svog komšije, nego će da trči u Lidl ili da se gura tamo za piliće i slično kad bude, a neće da kupi kod komšije koji isto drži piliće i gde je meso i svežije, jeftinije, zna, ili slične cene i znači ime je hranjeno i tako dalje, ali mu je Lidl opet merak, jer je to nemačko, jer je to fancy, jer je to veliko. To nikad neću zaboraviti posle jednog velikog protesta za Kosovo i Metohiju, da sam video, i to bukvalno malo nakon tog protesta, ono, pun McDonald's. Znači, direktno, ono, od zemlje koja među najviše se zalagala za to nezavisno Kosovo, ljudi došli na protest i posle toga su baš tu našli da sednu, nebitno, ja iz više razloga nikad nisam, nije sad nikad, jesam, kao sam imao 7-8 godina kad sam bio u McDonald'su, ali 10, možda na nekom rođendanu, tad je to bilo popularno, to, ali posle toga, ono kad sam shvatio, nikad nisam otišao. Ne samo iz tih, ne bi otišao ni iz zdravstvenih razloga, ni iz mnogih drugih, ali mi je to bilo neshvatljivo da posle protesta za Kosovo ljudi odu. Zašto su Srbi toliko fascinirani stranom robom? Zašto je nama uvek to strano, uvek neko slađe? Ja to iskreno ni dan danas nisam uspio da shvatim, iskren da budem. Ali baš što si pomenuo McDonald's, mislim, pored toliko naših, bukvalno u bilo kojoj roštiljnici malo. Pa smo imamo najbolju moguću klopu na svetu. Ono. Da, ono, otićeš negde na punjenu pljeskavicu koja je bolja od svega što ima u McDonald'su, u bilo kojoj radnji, bilo koja baba što drži sama u kiosku malom, opet je 100 puta bolja od McDonald'sa i opet, lupam, u Kragujevcu ima jedan McDonald's. Valjalo bi da nema ni jedan, ne zbog McDonald'sa što nema veze s njim, nego... Mislim, u Sarajevo više nema ni jedan. Eto, da su otvorili. Recimo, pa šta će pored njihovih ćevapa? Bukvalno, i u Kragujevcu ima brdo mesta gde bi ljudi mogli da jedu i pored tog McDonald'sa, pošto je u okviru tržnog centra, ima nekoliko mesta sa mnogo boljom hranom, ljudi vole da jedu tamo ono gumeno meso, ja ono, jedno sam probao, to sam bio sa nekim društvom, kao ajde, čuo sam da je loše, ja ne znam stvarno kako ono jedu ljudi. Meni ono nezamislivo, ne znam ni da li je meso, šta, mislim, stvarno. Za onaj pomfrit njihov kažu da je okej, okay, ali poslednjih par puta kad sam bio s nekim koji je jeo u McDonald'su, isto i pomfrit bio loš. Mislim, da li postoji jedan razlog onda zbog kojeg bi neko išao u McDonald'su? A eto, pomenuti veliki desničari, velike patriote jedva su dočekale da svrate u prvi McDonald's. Mislim, to je za mene sramota. Mislim, sramota nas kao naroda što to dozvoljavamo sebi. Ali zašto je to? Jer to stvar reklame, jer stvar kompleksa što to nekada nismo imali. Šta je to? Pomodarstvo? Pa, o čemu se to radi? Da ljudi toliko... Mislim, svi smo mi svesni da je naša, ne znam, ja bar mislim da je naša hrana, naša domaća kuhinja 100 puta ukusnija, da je naš roštilj bolji nego bilo koja od tih brzih hrana koja je došla nebitno sa koje strane, ali da kažem, kod nas je pre svega to došlo sa zapada, ali opet naši ljudi više vole, mislim više vole, sad opet to je individualno, ali poprilično vole to strano. Ja stvarno, bar što se tiče McDonald'sa, mislim da je to možda bilo nekad kao da je bio veliki hajp oko toga da su tu ljudi masovnije kupovali, uživali u tome, jer eto nismo imali to. Međutim, mislim da je poslednjih godina barem to malo splaslo. Ako razumeš, to bar mogu na osnovu primera u Kragujevcu da kažem, gde je sad fancy opet postalo da se odu neku kao pečenjaru i slično. Kod ljudi koji su kao moderni, završavaju fakultete silne i slično. A ne, da ne pričamo o ostalim ljudima kojima je prvo McDonald's skup. Jer on hoće da pojede nešto, odu McDonald's,
Mislim, ja ne znam, ja kad bi seo da jedem u McDonald'su, ja ne bi mogao ispod 3-4 hiljade da prođem samo za sebe, da se ja kao donekle ne jedem. Mogu zamisliti kako neko ko još više jede. Ono, stvarno, stvarno nije ni s ekonomske strane, s finansijske strane, mislim da je suludo da neko tamo troši novac. Zašto su kod nas akcije, bilo je par puta pokušaj u poslednjih 20 godina, kupujemo domaće, ali to je svaki put bilo neuspešno. Ja sam, na primjer, gledao u drugim državama, u Hrvatskoj sam bilo, ono, kupujemo Hrvatsko, sačuvajmo, mislim je bilo slogan, kupujemo Hrvatsko, sačuvajmo svoje radna mesta. Kod nas nikad nije bilo tako nešto, kupujemo Srpsko, sačuvajmo svoje radna mesta. Kod nas to nekako nikad nije bilo uspešno, nikad nije bilo adekvatno, nikad ti proizvodi nisu bili adekvatno obeleženi. Zašto je to tako, zašto kod nas nema, da li su to lobby grupe u pitanju da se kod nas gura strana roba, koliko je jak taj uvoznički lobby da se ovde praktično zatvori proizvodnja bilo čega? Pa pored toga što mislim da nije bilo to dovoljno ispromovisano i slično, nije bilo dovoljno istaknuto, mislim da je veliki problem u tome što ljudi nemaju poverenja da je to stvarno domaće. Mislim da je to veliki, veliki uzročnik problema, da oni ne znaju da li je to samo prelepljeno ili da li je samo upakovano u Srbiji, izvinjam se, a upitno je gde je proizvedeno. Mislim da je i tu jedan deo problema, ali definitivno nije to dovoljno izreklamirano ili ga nisu pravi ljudi od poverenja ili kompanije od poverenja izreklamirale. Naprimer, vratit ću se opet na moje drugari iz Eko Straže, koji su pokrenuli nakon mene, pokrenuli su tu akciju Spasimo voćare, gde je bilo istaknuto, ljudima propada malina, borovnice i slično, ili im nude neke smešne cene poput 150 dinara za kilogram, ajde da kupite domaće. Ljudi su ne kupovali, nego su kupovali po 20 kila, po 30 kila, po 50 kila, ljudi koji nikad nisu ni jeli maline i borovnice, ali eto, nije skupo, pomoći će, uradit će nešto patriotski, podržao je domaće, ispunio svoj patriotski zadatak. Bilo oni ultralevičari, bilo oni ultradesničari, čak se javio, mislim, onaj, kako se zove, Stevan Filipović ili nešto tako, onaj režiser što je... Ima, da. Šeitanov ratnik ili da. Kako je već... Ono je prikriveni nacionalista. Da, ali on je čovjek ultralevičar, ono drži LGBT zastavicu. Pa nije baš, jer ko je gledao, pazi, ko je gledao film, to beše onaj Novica, da, profesor da, da. I to, ko je dobro gledao film, ja sam to drugačije protumačio taj film, ako se dobro sećam. Tamo kod njega onaj ćelavi skinhead sedi u prvom redu, on je najbolji matematičar. Onda onaj što radite, to važi, kako mu beše nadimak, ne mogu Svarog, dati. Tako nešto. U nadimak on i tekako vodi računa u higijeni. On ima tamo mali milion skrivenih poruka u tom filmu. Nije, ono može to drugačije da se tumači. Ali pazi, i otprilike mislim... sam skonto koga je on to tu opisao... opisao Gorana Davidovića, opisao Nebojšu Pajkića kao profesora i tako, koliko sam ja skapirao taj film. Pa, svaka čast, iskreno, svaka čast na poznavanju. Pa ja sam javno rekao koji je skapirao ovaj film Davitelj protiv Davitelja, o čemu se radi. Ja imam to da volim to. Pa ono, Davitelj je Tito koji nosi bele rukavice i davi srpski narod, a Pandur je Ranković koji ono zapravo strada. Strada u filmu kad je otkrio o čemu se radi. Svašta, mislim, nikad nisam uopšte bratio pažnju. Pa crveni kramfil i simbol komunizma i to. Svaka čast. Sad otvara mi se, no moram da gledam opet film sad. Da, mislim. Ne, obožavam našu kinematografiju, ono. Svaka čast. Ali da, kažem, podržalo je brdo ljudi za koje nikad ne bismo rekli da bi podržali išta tako patriotsko, oni su podržali, a s druge strane vidimo velike Srbe koji su ćirilicom često pisali kao što ne prodajete nama za 150 dinara ako što prodajete marketu, ne shvatajući da ti ljudi prvo na 150 dinara imaju problem po kilogramu, a drugo što oni trebaju to da spakuju sad u mala pakovanja, da donesu za Beograd, da imaju neku zaradu u krajnjem slučaju i tako dalje. Kažem, ima svega, ali generalno trebamo prvo da se posvetimo tom ekonomskom patriotizmu, da preživimo ovde, da opstanemo ovde, da po mogućstvu vratimo ljude koji su otišli iz zemlje, a ne sad da tupimo na tome da li je neko pisao srpski ili pisao ćirilicom. Ja pišem ćirilicom, ali mislim da to
danas više i nema smisla jer vidimo da imamo patriote koji pišu latinicom, a totalne debile koji pišu ćirilicom. Mislim, ima svega, da se razumemo. Ali dobro, kod ovoga, pošto ja isto, ja najviše cenim taj ekonomski patriotizam, znači ljudi koji ono, šta kažem, koji donose, koji stvaraju, mislim, oni najviše doprinose. Kako vidiš to, na primjer, naši ljudi hoće na pijaci, hoće da se cenkaju za 10-20 dinara, a evo sad svi ćute, sad smo svi mi oštećeni, ti ja, između 5 do 10 hiljada evra smo oštećeni sa ovom konverzijom zemljišta, nam je bukvalno ono uzeto iz džepa. Ili, na primjer, kad je Vučić predao Gazivode, svi smo oštećeni zato što smo dobili posle toga veće račune za struju. Ono, imali smo jezero koje nam je pravilo struju za džabe, bez ikakvih troškova. Znaš, posle toga je povećao računa, ono, po celoj Srbiji. I to nam, ono, nije problem, onda se tamo cenkamo na pijaci za 10-20 dinara. Evo, taman, kad si to pomenuo, ako ima neki pravnik nešto, da se omasovi ta akcija, da zajedno tužimo nekog za te povećane račune, to bi bila recimo jasna patriotska poruka, bilo da smo s leve, bilo da smo s desne strane, svi plaćamo veće račune za struju, zato što je neko tamo rekao, ne dam gazivode, i u isto vreme dam gazivode. Tako da definitivno to bi bila neka super akcija koja bi digla svest ljudi ovde da smo izgubili jedan veliki privredni resurs, odrekli smo ga se preko noći zato što je neko ucenjen. Ne, bukvalno kovnica novca, ono, otplaćeno slažem, sve, totalno. I plus često se gura u stranu to što pri stvaranju gazivoda su potopljena srpska sela. Ti ljudi su iseljeni odatle. A da ne pričamo o tome kako su ti ljudi iseljavani odatle već decenijama, pre ratova i čega, tamo su bili samo Srbi, da se razumemo, a iseljavani su na taj način što je bio nacionalni ključ pri zapošljavanju. I sad ne mogu da se zaposle dva Srbina u neku državnu fabriku, a samo državnih fabrika je bilo, nego mora lupam 8 Albanaca ili 7 Albanaca, jedan Srbin, jedan neka bude Crnogorac ili Musliman i jedan Turčin, Rom ili šta već, u čisto srpskim sredinama. O tome se ćuti kako su na taj način pre toga isterivani ljudi odatle. Gazivodama još više, sadašnjom predajem još više, kada čuo sam da je u poslednjih lupa mesečak dana 1000 Srba sa severa Kosmeta je otišlo odatle, da se deci spisuju iz škola, mi smo pokrenuli... Da, ovo je tiha oluja. Da, tiha oluja. O tome sam ja isto više puta pisao i pričao, a uspeli smo da pokrenemo neku akciju, pošto u Zvečanu, Kosovskoj Mitrovici, Leposaviću ima i dalje vredne omladine, pametne omladine, tamo su i određeni fakulteti, kakvi god da su, kakav god im je kvalitet nastave, to su deca koje su prvo pismena, da se razumije, drugo tehnički potkovana dovoljno da mogu da obavljaju neke poslove od kuće, potrebno im je samo struje i internet, koju uglavnom imaju, nešto možda kuburi nekad, ali da kažem uglavnom radi, da ih povežemo sa firmama pre svega iz centralne Srbije, koje ih zapošljavaju, dovode ih na prakse i mi dobijamo ljude koji u Zvečanu donose pare, zarađuju i firmi iz centralne Srbije, jer su tu uglavnom klijenti iz inostranstva, znači donose pare i u centralnu Srbiju, donose pare i na sever Kosova i Metohije, opstaju na svojim ognjištima i posle ubacuju svog drugara, rođaka, jel bi znao ti to, ajde da naučiš sa mnom i slično. Mi smo nekoliko ljudi gurnuli odmah na poslove prakse, oni kreću dalje da šire i mi smo na taj način pomogli opstanak naše omladine, što je bilo nama je to bilo mnogo drago. Baš dobro, to je drago. To je jako i značajno, ono, ovo je sad borba za svakog čoveka. I još to često nisu ni tako male plate, pričamo o ljudima koji rade u IT sektoru, nekoliko njih je dobilo... 1.500 do 2.000 evra. Na primer, neki su postali softverski inženjeri, neki testeri, bilo šta, oni donose čist keš u naše sredine, plus pomažu i u centralnoj Srbiji, tako što rade za firme iz centralne Srbije koje tu plaćaju porez i uzimaju taj kajmak pri nalaženju klijenata iz inostranstva. Tako da, ako može, još neko, apelujem da gledate, da se povezujemo sa tim narodom, što po enklavama, što po severu. Opet, ja to pričam, ne samo za to, nego imamo Trgovište, Kuršumliju i mnoge druge opštine koje gubimo. Mi nismo svesni da danas u Trgovištu živi možda nekoliko hiljada ljudi, možda 3.000 ljudi. Trgovište nije tako mala opština, nekada imala
15 plus 1000 stanovnika. Danas tamo jako malo ljudi živi. Opet oni imaju neke planinske, takozvane planinske proizvode, divlje borovnice, divlje jagode, svašta nešto. Raspitajte se kako da dođete do toga, šalju brzo poštu. Da li to zapravo posao države da to radi? Da, u suštini to je posao države, a pošto ovo... Mislim, bar tamo u trgovištu, tamo mogu predsjednika opštine da umlate motkama. Slažem ako, se. Ako im ne završi se. Posao. Ili će taj predsjednik opštine da angažuje batinaše, možda čak iz druge opštine, pa će oni njih da umlate motkama. Mislim, ima svega. Boga mi, tamo. Znam kad je bilo ono sa Jutkom, ne znam koliko sećaš toga, kad je on prvo dozvolio da se prave mini hidroelektrane, pa kad je video da će da radi motka, onda se predomislio, pa onda ovi se setili da Jutka ima ljubavnicu. Da, eto. Ne znam, sećaš te afere? Sećam se afere, ali se ne sećam baš to za hidroelektrane. Ali eto, znam da je tu bila neka priča. Pa to je bio razlog zašto... Aha, odjednom... da se režim cima oko toga što Jutka pipa i volka i to, ili što ima, što ima neko interes od toga. Definitivno, to se slažem. Čuo sam da su isto tako... Da je narod, to jest da lokalni privrednici, često i bliski režimu, su uspeli da spreče gradnju na Grzi, kod Paraćina. Da je tamo isto planirano mini hidrocentrala i da su ljudi rekli, ej, nemoj ti meni da diraš u novčanik. Ne zanima njega možda toliko prirode i to, ali ga zanima svoj džep, pa nisu dozvolili. Isto je bio tu problem sa predsjednikom opštine, koji kad je video da ne može to da dobije tu bitku, povukao se, ajde, kao, probat ću nešto drugo da uradim u Paraćinu. Inače imaju drugi problem, pokušavaju da unište planinu, mislim da se zove Baba planina, koju već neko vreme pokušavaju lokalni stanovnici da odbrane. Tu ima valjda i neki manastir ženski koji je isto ugrožen. Ne držite me 100% za reč, ali malo da se više istraži na tu temu, pošto sam video da je dosta na fejsu aktivno to oko toga. A kako vidiš to, na primjer, da država tu neće, da tu te opštine neće da svojim ono, sugrađanima, sunarodnicima, da im obezbede plasman robe? Ajde što nemaju obavezu otkupa te robe od svojih, ali da neće da im obezbede plasman, da privredna komora praktično ne služi ničemu u tom slučaju, da ministarstvo poljoprivrede vode neki nestručni ljudi koji samo gledaju gde će preko subvencija. Mislim, skoro sam nešto pričao s jednim čovekom i kaže, pitan ga, reko, kako je to oko subvencija, on kaže, pa sad najviše jure da daju pčelama za pčelare. Pa zato što ti nikad ne možeš da utvrdiš koji je broj pčela. Ti možeš tvrdiš da tu ima 100.000 pčela, aj sad ti ko će dode da izbroji? Dobro. Kapiraš, ko će da izbroji pčele? Znaš, i tako neke, onda mi on objasnio kako tu funkcionišu te prevare. To za pčelare nisam siguran. Posle imam ja tu dosta... Ne, govorim za subvencije koje dobije od Europske unije. Aha. Pa ne, nisu to ti. Ovo su ti oni drugi poljoprivrednici onog tipa zemunski klan. Ono, aha, nije to... na te poljoprivrednike. Misliš iz Srema? Više, ne, ja više gledam šta radi... Aha, rade ovi... A pa dobro, ali posle imam i za pčelare jednu zanimljivu priču. Pošten svet nije zanimljiv. I to je tačno. Ovo je zanimljivo kako ovi varaju. A šta sam hteo, da se vratim na pitanje, u suštini zašto država to ne radi, pa zato što jednostavno slobodan taj proizvođač hrane ili čega god, je jednostavno neko ko ima svoju reč, slobodno misli, suprostavit će se. Ne zavisi od Vučićevog sendviča. Slažem se, apsolutno, ne zavisi da li će neko sutra da ga tera da nosi pelene u fabrici, gde ga je poterao isti taj režim zbog kojeg imamo, ja mislim da nam je smanjen broj krava tipa za 70% u zadnjih 30 godina. Znači, to se kontinuirano dešava to smanjenje. Naprimjer, krava, konkretno imamo i za druge stvari gde su užasni primjeri. I sad, zašto bi oni pomogli nekome u trgovištu da dođe do svog dinara, da bude nezavisan, kad on njima sutra treba da bude siguran glas? Taj čovjek, ako je nezavisan, i to u najboljem slučaju po njih neće da glasa. Ne zanima ga, u fazonu živim dovoljno dobro, ne zanima me to, ne krade šta hoće. To je za njih najbolji slučaj. U najgorem slučaju po njih, biće na čelu kolone koje je protiv njih. Takav slobodan čovjek. Tako da to nikome ne odgovara, ni jednoj vlasti koja je korumpirana ne odgovara tako našto. Bilo u Srbiji, bilo gde drugde. A što ne odgovara vlasti, ali zašto ne odgovara ni opoziciji? Čak ni opozicija nema da radi
bukvalno jedno se cimaju oko svoje lične promocije i kampanja. Nema ih tu, ponekad ima, ponekad neko od opozicionara, koliko sam do sada primetio, bez obzira šta ja mislio, generalno njima video sam Dveri par puta da su se iscimali tu oko Malina i generalno oko toga da kupujemo domaće proizvode. Ostale stranke nešto nisam ni čuo ni video na tu temu da... Izvinjavam se ako grešim, ako ima... Pazi, mislim, donekle se slažemo, donekle ne. Recimo, ja kad objavljam nešto, tipa, pogotovo tipa na Twitteru, kad objavim nešto, trebamo da pomognemo na taj i taj način, guramo nekoliko domaćinstava, ugroženi su, nemaju plasman ili im nude neke presmešne cene, a opet lupam, nudim 150 dinara za malinu koja se isto takva prode u Maxiju za 1600 ili u Lidlu i slično, svodi 1600 plus kilogram te iste maline. Ja okačim nešto i sad, recimo, deli me Saša Radulović, deli me po nekoj iz Narodne stranke, lupam Vlada Gajić, Borivoje Borović, ne znam ko još, čak sam iz Dveri video nekoliko njih koji su delile, ne samo to, ja bih volao da oni dele češće, da oni sami istražuju takve stvari, još više. Ali često su oni udaljeni od naroda, zanima ih samo malo čarkice po skupštini i slično. Retko ko opet želi da iole uđu u narod, prvo što taj narod beži od njih često kao đavo od krsta, ili gleda šta ćeš ti meni kao opozicija da pomogneš, mogu da imam problem sa vlastima. Dobro, ovo je dobar primer. Obezbedit ću ti plasman tvojih proizvoda. Ili pomoći ću, podelit ću na svojim društvenim mrežama tvoj problem i pozvaću narod da kupuje od tebe. To je odličan primer. Glasat ću za obavezan otkup ili subvencije. Eto, ja se apsolutno slažem oko toga, ali da su poprilično neaktivni na to i da se to uglavnom svodi na teoretisanje, to definitivno. Kažem, ima svetlih primera, ali možda 1% onoga koliko bi trebalo da bude, jer je ovo, mislim, nemamo šta bitnije od toga. Ako se tu ne uključimo, imaćemo i dalje odliv stanovništva u svakom pogledu, tako da ne znam šta bi trebalo više da znači od toga. Kako vidiš to, na primjer, u drugim zemljama, pa čak mi težimo ka toj EU, ali nažalost, koliko vidim u praksi, samo u onome što je loše po nas. Znači, nikad nisam imao neki dobar primjer. Tamo postoje aparati gde mogu, aparati kao što su kod nas aparati za kafu ili za sokove, postoje aparati za poljoprivredne proizvode, konkretno pričam za Nemačku, gde ljudi mogu dođu, ubaci ili plate karticom ili ubace novčanicu i dobiju gotovo zapakovanu malinu ili šta već treba, mleko, šta god, sve što je zapakovano dobiju gotovo. Zašto toga nema kod nas? Šta je tu sporno da se tako nešto napravi? Pa, postoje već neki svetli primjeri kod toga i čak i u Kragujevcu, recimo. Prvo imamo mlekomat. Gde se nalazi, kažemo, gledalci? Na aerodromu kod tržnice, to drži jedno porodično gazdinstvo iz Sipića kod Rače, jednog malog sela. Nedavno sam baš uputio... Rače Kragujevački, da. Kod Rače Kragujevački, da. Nije to malo selo, to je značajno. Ne, kažem Sipić kod Rače, jedno malo selo kod Rače. Nije Rača tako mala, ali ovo je baš omanje selo, što bi se reklo. Jedva jedan autobus za miting je otišao iz tog sela, jer su im obećali nov put kroz selo. Jer jesu. Da, to sam saznao. Ovaj. Šta sam hteo da kažem? Da, i to kako se zove, to vodi, kažem, jedan, mislim da je on tipa učitelj ili nastavnik u Rači, ima čovjek svoje krave, svoje gazdinstvo, rade već ko zna koliko, možda decenija, stotina godina na tom imanju. Čovjek je kupio taj aparat, mislim da ga je sve ukupno to košta otprilike neke red veličine 15.000 evra, što je prilično velika investicija za mnoga gazdinstva, pogotovo što nisu sigurni da li će se isplatiti i kad, jer dok se narod malo navikne na to, dok se to izreklamira, krene, mora da drži cenu mleka malo više. Mi ga besplatno reklamiramo. Eto, znači, Goluboviću treba da častiš. Ovaj, da, ima taj primer, imamo cvećomat, takozvani aparat za cveće u centru grada, gde ubaciš novčanicu u sred noći, pošto rade 24/7 ti aparati uglavnom, baciš novčanicu i zabereš neki buket ili šta već, neko cveće, tako da ima i kod nas, ali je često komplikovana procedura za otvaranje takvih stvari. U kom smislu komplikovana? Komplikovana, tipa, ja mislim da oni moraju da prođu
kroz silna neka dobijanja dozvola da postave tu mašinu na toj lokaciji. Jako su skupe te stvari, pogotovo za naše uslove, i koliko znam, ne držite me za reč 100%, mislim da mora da registruje kao neku vrstu prodavnice tu, što opet košta dosta, samim tim cena na tom mlekomatu mora da bude nešto viša. Kad kažem nešto viša, bude tipa 150 dinara po litru, što je slična cena onoj u marketu, ali lupom, kad biste došli kod čoveka na gazdinstvo, to bi moglo da bude 100 dinara ili čak niže, da se razumemo. Kažem, ima tu brdo toga, da on mora stalno iz Sipića, iz svog sela, da dotera do centra, to je, da, to su dok male dođe količine. I vrati se, 40, tu je već 40 km svaki dan, na primer, male količine, lupom, on tu možda proda, ja mislim, šta sam čitao da je on prodao, neka bude 70 litara dnevno, nije to neka velika količina, ali dok narod krene da se upoznaje sa time, dok prvi put vidi razliku između mleka koje kad skuva dobije prst kajmaka iznad i onog mleka koje je pitanje da li je mleko, da se razumemo, tako da dok malo krene to sve, ista situacija oko sira. Ja ne znam zašto ljudi, recimo, pored našeg domaćeg sira koji je jako dobar, ne znam kako je stanje u Beogradu, ali recimo u Kragujevcu, ja odmah mogu da se setim, barem nekoliko desetina proizvođača sira koji je mnogo, mnogo ukusniji nego, i kvalitetniji nego taj sir koji možemo da kupimo u prodavnici. A cena je ili slična ili je čak jeftinija kod proizvođača nego tamo. Šta je problem kod malinara? To me isto zanima. Znači, oni godinama imaju problem što ih ucenjuju vlasnici hladnjača, a da bi neko postao vlasnik hladnjače, mora da bude dobar sa režimom. Inače, nikad neće dobiti dozvole, potrebne dozvole, u suštini preko administracije ih maltretiraju. Šta je tu sporno, zašto oni, to su ljudi koji pritom, da kažem, dobro zarađuju, međutim, imaju to uglavnom nekretnine u Čačku i u Beogradu ulažu. Koliko se ja razumem, oni kad oberu maline, kupe stan. Šta je tu sporno da oni ne mogu da se izorganizuju, da poređaju stotine takvih ono mašina gde će maline da prodaju, na primjer, po 200 grama, 300 grama i da uopšte ta malina ne ide u hladnjaču. Pa, pazi. Da totalno, oni bar imaju tu da kažeš, nezavisnost, da mogu totalno da izbegnu to. Pa, pazi, prvo to za stanove po Čačku i Beogradu, to ne bih rekao baš da je tako. Ima takvih primjera, naravno, da se razumemo. Ima. Ali mislim da, obzirom da to, da stotine hiljada ljudi u Srbiji živi, ili barem dobrim delom dopunski živi od malina, verujem da to nije tako veliki procenat, ako me razumeš. Ali je zanimljiva priča, kupio sam stan od malina, on krene dalje i to se širi. Ali brdo onih primera gde neko ko ima 10-20 ari manje i to, ili neko ko jednostavno nije uspeo, nije se snašao, mnogi njih su i pukli, završili u dugovima, velika je to investicija. A pored toga, ja sam čuo, sad, koliko je to tačno uvek, koliko nije, da recimo što se tiče Kragujevca, čuo sam da kada jedan moj poznanik hteo da otvori tako hladnjaču, da je ubrzo dobio poziv da kao je, ako otvoriš, slučajno će da ti izgori. Tako da ima i takvih primjera, znači nije to uvek... To Andrej Vučićević tu. Moguće, vrlo moguće da iz te struje dobio, ali to sam čuo. Sad, da li je to tačno ili da li je to u svakom mestu, nisam siguran, ali sam i to čuo. A sad da neku lupam 50.000 evra u hladnjaču i da dođe neko i da mu spali to, mislim, dovoljno da mu zapreti većina ljudi u fazonu, nisam lud što bi sebi pucao zdravu nogu, svojih 50.000 evra koje sam možda od kredita, možda od ne znam čega, prodao sam svoj stan, živeću ko podstanar zbog toga, mislim, nije to baš svejedno. A da, fora sa malinama je što oni moraju to da predaju istog dana. Jer malina ne može da stoji ni dana da ne izgubi značajno na kvalitetu. Tako da ako se ubere ujutru do podneva, ona uveče mora u prodaju da ide. Tako da idealan način je uberite ujutru u Arilju, dotera se za Beograd. Već imaju neke, što mi kažemo, šeme, gde se to često prodaje, parkinzi. Da li to je su kod to, Sava centra, tamo znam. Naprimer, da. Tamo okupi se narod, zakažete im u to i to vreme, govorite kome sve, pošaljate poruku kada krenete iz Arilje ili odakle već, skupi se narod, otkupi se za čas posla. Samo
kažem, moraju malo i ti poljoprivrednici da probaju da dođu do tog proizvođača. Mnogi su uspeli, krenuli su da kreiraju Instagram, Facebook i slične naloge. Do potrošača naloge. Dođu. Da, do potrošača, izvinjam se. Ovaj, kako se zove, i uspeli su da prodaju po znatno višoj ceni, direktno kupcu, šta, samim tim ono, neće da se zabezeknu sutra kad vide svoju malinu koju su prodali za 150 dinara, u marketu gde se prodaje za 1600, svaka čast marketu, što uspe da nađe neku ovcu koju će da naplati to, a nađu čak i u Srbiji, nažalost, kupuju ljudi iz nekog razloga, ali vidimo posle iste te ljude. Zamislim, primjer, market u Čačku prodaje po 1200 dinara maline, a ovo ima 3 km dalje za 150-200 kupi. Bukvalno, mislim. I oni tu uspeju da prodaju. Uspeju da prodaju. Zato koliko treba neko bude budala ono da... Budala koliko hoćeš. Mislim, ono, što bi se reklo, znamo gde živimo, kako je stanje i u medijima, i kad su izbori, i ne znam, šta god da se desi, opet imamo tu situaciju, ne znam, u Kragujevcu. Pomenuo je još jedan gost iz Kragujevca, Knežević. Boris Knežević pomenuo je stanje ulica u Kragujevcu, oko Kabul. Mislim, stvarno, da jeste, još nisi... Kada je bilo granatiranje. Da, još te najgore nisi prošao. Pazi, ja sam prošao Mariupolje i verovo ili ne, ima manje rupa nego ovde. Nisi prošao najgorim delom. Znači, ovde centralna ulica Nikole Pašića, tu je ograničenje 50. Ovde su gađali Himarsima i gradom, ono grad, i ono kocke nisu ispucale kao u BG-u gde nije bilo bombardovanja već 25 godina. Ja ne znam, ljudi u Beogradu kao kukaju na ulici isto. U Beogradu je zlato kako je u Kragujevcu. Ne znam, ja sam prošao i kroz Varvarin, ne znam, Aleksandrovac, i nije neki put, ali ovu Kragujevcu na šta liči, ja stvarno ne znam kako nije sramota, evo pomenuto gradonačelnika Dašića, kako ga nije sramota, pošto i on haba auto i njemu se tresi, on će da se preturi. Ali ne haba on svoj, to je razlika. Nema veze, šta god, opet pa boli ga. Pa ima veze, nije isto službeni. Ma znam, ali boli, ovde stvarno problem. Znaš koji auto ide 50 preko Ležećeg? Službeni. Ali nije ni bitno, hoću da kažem da stvarno postoje ogroman problem. Mi kada prođemo kroz Nikole Pašića, koja je glavna gradska ulica, to stvarno ni na šta ne liči. To može čoveku da ispadne točaka 30 vozi, a kamoli kada vozi po ograničenju koje je 50, da se razumemo. Ljudi tu voze sporije zbog raspalih puteva, a ne zbog ograničenja. Mislim, stvarno sramota. Da sela imaju bolje ulice nego Kragujevac, koji nije mali grad, ima možda 200.000 stanovnika. A šta je problem sa, da se vratimo na ove paketomate, šta je tu problem, na primjer, kod šljive, kod drugih, ajde, malina mora isti dan. Postoji drugo voće koje ne mora baš isti dan. Zašto to kod nas ne postoji da mogu? Čak sam gledao slike po internetu gde ljudi ono okače bukvalno kesu sa voćem i to je u zapadnim zemljama i ljudi ostave pare, pokupe tu kesu. Pa pazi, mislim da... Nemaju problem tu sa naplatom. Mislim da je dobar deo tu problema na proizvođačima koji su često isto navikli da neko završi taj deo prodaje umesto njih. Ili da im otkupi, da uvek postoji neki siguran otkup i slično. I ta svest mora da se menja, kao što mora da se menja svest da... To je za drugarstvo, to postoji stotina godina kod nas. Bukvalno za drugarstvo, ali to je kod nas, da kažemo, kao puklo, što bi se reklo, kad kažem puklo, namenski uništeno, ili nemarom, ili namenski, zato što nikome ne odgovara taj neki slobodan poljoprivrednik, uzgajivač koji živi od svog rada, ne razmišlja sutra da li mora da uđe u neki autobus iznenađenja gde ne zna da li će da izađe na Fruškoj gori na izlet ili da li će u busije na miting. Tako da mislim da je to problem i u svesti tih proizvođača, ali kažem, trudimo se, mnogi od nas se trude, kao i ti svojim emisijama, kao i mi našim objavama po društvenim mrežama i povezivanjem tih ljudi, da ti ljudi sve više i više prodaju za neke pristojne pare i po mogućstvu direktno kupcima, a ne otkupljivačima. Ja sam tu baš u tome da ljudi koji rade na selu, pogotovo ti koji rade ono sa kravama ili sa životinjama, koji nemaju ono jedan dan odmora u godini, znaš, drugačije mi koji radimo neke poslove, pa imamo vikend, pa imamo crveno slovo i slično, on tu kravu mora svaki dan da nahrani, svaki dan da pomuze 365 dana i noći, da vodi računa o svemu tome. Ja sam baš da oni mislim da treba da zaslužuju jednostavno da imaju, da budu i bolje čak plaćeni nego ljudi koji rade administraciju ili neke druge poslove. A ovde se oni bore za biološki ono opstanak.
Da, mislim, naravno, kažem, oni bi trebalo da zarađuju lupam bar 2000 evra, da im bude plata ako Ma imaju iole, minimum da, za taj posao. da, pazi, opet u zavisnosti od broja grla, da li, izvinjam se, da li kupuju hranu ili imaju svoje njive koje obrađuju od toga, prave silažu ili šta već, ja se iskreno ne razumem previše u to, ali znam dovoljno da vidim kad je neko u ozbiljnom problemu. Mislim, samo da pogledamo statistiku kako nam pada stočni fond, kako ljudi najbolja svoja grla koje su jako skupo platili, koje su vrhunska genetika, teraju hladnjače, pa isto kad vidim ljudi plaču jer tera steonu junicu, tera na klanje. Zato što nema odakle da finansira hranu za to grlo. Ili kada se određene krave uništavaju tako što ne dobiju dovoljno hrane, a ne dobiju dovoljno hrane jer je cena mleka takva, ili nema otkupa uopšte, ili vidite da ljudi ono ne sme više da prosipa mleko jer će da zapuši sve odvode, nego mora da plaća da dođe neko iz komunalnog ili kog već servisa, da bukvalno strpa kao da nekom otpuše septičku jamu, tako ovi Da. sipaju naše, sveže, domaće, kvalitetno mleko, tako nešto i teraju na otpad. Mislim, tu nema dalje. Zbog toga smo i pokrenuli taj Mlekomap da povežemo sve te ljude, jer jednostavno nismo mogli više to da gledamo. Nas nekoliko programera, zamislite kad je nas to pogodilo toliko koji stvarno nemamo previše kontakta sa tim svetom. Jednostavno mi živimo uglavnom u svom nekom balonu, Da, nije loše. programeri u četiri zida i Zazu četiri, dostave. da u četiri zida dostave, ajmo fit pas, ide malo na aerobik da se zezam koliko da nemam 300 kila. I, mislim, imamo naš balon u kojem je sve relativno okej, ali opet živimo među običnim svetom. Slušamo opet koliko toliko vidimo i mnogo nam je krivo. Dajemo bar mali doprinos da to popravimo. Između oslogu, vi ste povezani preko društvene mreže LinkedIn. Zanima kako vidiš generalno društvene mreže danas, koliko su one zapravo mogu biti korisne Srbima, jer ja inače mislim da je ono da za Srbiju korisne i društvene mreže za mnoge stvari, da su čak i ovakve emisije da imaju nekog efekta, da to povezivanje može dosta dobro, kao isto kao i uopšte generalno ova savremena tehnologija, da može dosta nama da doprinese ako budemo naravno pametno koristili. Ako nam ne bude i dalje na YouTube-u najgledanije zadruge, farme i tako neke gluposti. Slažem se, ili ne znam, ili lupetanja sa izmišljenim podacima radi senzacionalizma. Pa ima sad jedan doktor koji menja onoga doktora Petrovića. Ima se jedan drugi doktor, kopija. Pa ima službu s vremena na vreme. I tako, znaš, iznose neke priče, neke totalno netačne Ne informacije, znam, ali to je ljudima... meni je Saša Borović najveća legenda netačnih podataka, koji, ono, svaki put su mu brojke barem desetostruko veće nego što su realne brojke, ali to bude dobar clickbait, da se razumemo, i to bude toliko gledano i ljudi masovno veruju to, a s druge A misliš da strane, ljudi veruju to? da, i to ne malo. Ili lupam, da se vratimo na tog doktora Nestorovića čuvenog, koji isto čovek, ne znam, ono, odjednom, sad je stručnjak za Ravnu zemlju. ravnu zemlju, plandemiju, pa on sa Rusima osvaja Bahmut, ono, ovi kao prilaze tek Bahmutu, ovi kao to su već očistili, Avdevka, šta Avdevka, to smo već izrešili, ono, godinu dana kasnije i dalje ništa od toga, ali on je već to, On je to u on je glavi. čovek došao, pre godinu dana je stigao On je tu čovek na do pragu Kijeva. Kijeva. Da, tu već je stigao, tu sad kao šta će da bude, ali već je to rečeno, šta Amerika je pukla i slično. To narod gleda, to narod često veruje, ili u krajnjem slučaju zanimljivije mu je to nego da čuje nešto konkretno. Da se Da, ovde razume. mora malo i da razmišlja onda. Da, ovo mu je, vau, idemo odmah, pada To ono je Kijev, čisto loženje, da. Zelenski ide u zatvor i slično, da bukvalno čisto Pa loženje. isto kao Bill Gates što će biti uhapšen. Mislim, eto, Bill Gates, hapšenje Bill Gatesa i, kako se zove, Mila Alečković, jel ona stalno najavljuje to? Ja ne znam stvarno kako toj ženi ne dosadi više, ona je u barem u 200 emisija, ona gostuje kod tebe često, ja mislim, Pa ili jeste, ali kod ponekad. mene nismo, ne, gostuje često, ali mogu ti kažem da su zaista ozbiljne
ozbiljne emisije. Do, mislim, zahvaljujući tebi što ne pitaš takve stvari, ali kod drugih ona, ja ne znam koji put je Nirnberški proces prošao kod nje, ja ne znam stvarno, mislim. Ja moguće na početku, ja sam pitao kad je krenulo o tom slučaju, to je bilo pre 2-3 godine, inače posle toga, ne znam, jer sam ja toliko naslova tih video da svi su pohapšeni, gotovo je kraj, nemaju kud, ja ne znam stvarno, a ljudi klikću i dalje. Ljudi, nažalost, takvi naslovi su neophodni da bi se radilo. Ma slažem se da je potrebno clickbait, slažem se. Jer meni sve emisije gde sam stavio pametne naslove mi je malo pregledao. Ma razumem, ali kažem, problem je što isti ljudi istu stvar pričaju godinama i njima prvo ne dosadi da gostuju, da pričaju istim stvarima, tako da ja ne znam, prvo to mi je najveći, ne znam, misterija, a ljudi koji gledaju to i koji uživaju, veruju, tu pobeđujemo, tu vodimo emisije aktuelnosti na Happy-u. Ja stvarno ne znam, ono, mislim, ja sam jednom pustio jer sam video ljudi pričaju o tim aktuelnostima, neko loše, neko dobro, i ajde baš da pustim te aktuelnosti, ja ne znam šta, ono je meni ispiranje totalno mozga, nema dalje, ali pazi, uhvatio sam kad si ti gostovao, kad si se ti uključio, to jest, na da, kratko. Da, bio sam jedno gost. To, čekaj. Izvaće me ponovo, rekli su. Opa. Pa tad su mi rekli. Koliko je prošlo od toga? Pa 4 mjeseca. Pa, znači ništa od toga. To se sjećam, pazi, to sam baš ubao tu epizodu gde si ti na kratko isečete voditelj i kao ispravite, mi nemamo dokaza za to da je Vučić slao. Priznao je Vučić na kraju. Ja, to je priznao čovjek. I trebalo sad, mu jedno 2-3 mjeseca, malo dok. I što, ide sad taj voditelj da se izvini, kaže izvini Ljubo, zvaću te opet da kažeš nešto, bio si tamo, znaš sa lica mesta, ali ne, kažem, ali ljudi to vole, čega većina ljudi to voli. Tako da, šta da im radimo, ali da, kažem. Da, to je zanimljivo, skoro me niko nije zvao, ni kad sam se vratio iz Donbasa da gostujem, nigde ih nije zanimalo što imam da kažem, a ni sad iz Čečenije kad se vratio. Ali su jeste, zvao me Dejan Zlatanović kad se vratio iz Čečenije i iz Donbasa kad se vratio, Nikša me zvao. I to je to. Eto, ali zato je Čanka zvalo 50 televizija kada je išao da jede po Kijevu. No. Mislim da se razumemo. Ono, i navodno opozicionih i pozicionih. Ali eto. A da li su tu zapravo jedna i druga strana, nebitno da li je proistočno, prozapadno, da li zapravo jedna i druga strana služe i takvi ekstremi, poput nekih koje si naveo, služe zapravo da sačuvaju režim? U smislu da prosečnom čoveku svi oni budu ekstremisti i onda im Vučić deluje, ispadne normalan čovek. Jer on samo u takvoj situaciji može da ispadne normalan. No, ovdje imamo jedne ekstremiste prozapadne, ovdje imamo proistočne ekstremiste, ovdje imamo ultranacionalne, ovdje imamo ekstremne građaniste, pripadnike građanskog društva, kako već se oni sebe vole da zovu. I onda u svemu tome, pa eto, hvala Bogu da je tu Vučić, on je tu, on to najbolje sve razume. Da su zapravo sve, zapravo dve strane iste medalje, ono, služba kontroliš i jedne i druge, onda namešta duele, onda potura neku Srpkinju koja nam brani Kosovo na Happy-u i na Pinku, onda dovede nekog izdajnika koji je tu da njoj podigne rejting, a narod to upija bez da razmisli, a kako je moguće da se ona svađa na režimskoj televiziji sa izdajnikom. Slažem se, i ona pređe cenzus. Mislim, svaka je čas što je uspela da prevari tih, koliko veš, 4-5% ili koliko su već ima. 3,5, ovo ne znam. Na kojoj sam ja imala oko 3%, tako. Pa eto, 3,1, nebitno, 3% ljudi je izašlo na izbore, mislim, ne, da, 3% ljudi izađe na izbore, od tih svih što su izašli, glasalo je za ženu koja brani Kosovo posle ručka, pre ručka ili negde, mislim, stvarno. Uz jutro je u kafu spasi Vojvodinu. Da, šta fali. Ona i Nena Čana, koji kao protiv, u stvari čovjek kako može da padne 500 evra, da ga lupi Milo ili slično. Mislim, meni ono Dritanovo 500 evra za Čanka. Dritana stvarno nešto negotije, stvarno mi je lik onako klasičan, onaj kao evropejac, ljigav i to, ali kad je rekao ono za 500 evra... Pa dobro, mislim, šta bi to, sad, bude srpski nacionalista, Andritan? Ne, on me je kupio sa tim, ono, maksimalno, mislim, kupio. E, ali pazi, tebi deluje kao evropejac, Albanci u Lucinju ga gledaju kao izdajnika. Pa pazi, i ne baš, obzirom da izure gradonačelnik Lucinja, koliko ja znam. Tako da, Dritana očigledno da... nije baš...
Pa. Nije baš omiljeni tamo. Možda nije omiljeni, ali njegova stranka ima, ima svog gradonačelnika tamo, da se razumemo, tako da, a, dobro, to hteli da... ne hteli, ono, možda ga neko... što bi moj otac kako naziva Dritaner, šiptar, četnik. Mislim, ja to ne znam kako on to stvori u glavi, ali obzirom da prečesto gleda režimske televizije, ne, no, znam kako... Moguće da zna za njegovog, njegovi Abazović, brat, jedan što je stradao, a, ne, a, što je stradao u četnicima, to je njegov... da li, ne znam to sigurno. Da li deda, stric ili to, kod Medveđa je stradao jedan od Abazovića, bio u četnicima. Ozbiljno? Pa isto ko Sever Vučković od Severine. Aha. Severine deda, on je čovjek bio ono katolik, Srbin katolik, što se danas kaže Hrvat, i to, a bio je u četnicima. Da, znači, da, to da. To ljudi mislim ne znaju, ali ima, bilo, ja sam upoznao čak Albance koji su monarhisti, to baš u Lucinju, koji su za Karađorđeviće, za krunu. Ja sam pitao zašto, da. Pa stariji su, oni su sad, sad su već uglavnom i pokojni. Zašto? Pa kaže, kralj Aleksandar da me plaćao stalno hadžilu gde idemo u Meku, u Medinu, on je bio tu što se tiče verske tolerancije, bilo mnogo bolje da. Nego u Albaniji. Ono... Pa mislim, bilo mi svakako mnogo bolje nego u Albaniji, u kom god oćeš pogledu, da se razumemo. Mislim, u Albaniji, možda zamislite tad Albaniju koja tek stvara svoju, da kažem, narod, naciju, šta već, do tad su sve i svašta izmešani. I ono, kreće gradnja od katolika kod Skadra, kreće gradnja te kao nove albanske nacije, da, kreće sad kao gradnja nečega, tu su različite vere, različiti jezici, čega ne, i odjednom uz pomoć para, znanje, tako to stvaraju Ukrajince, stvaraju, ne znam, kreće stvaranje Bošnjaka preko i Benjamina Kala. To je demografski inženjering. Bukvalno, misli, svaka njima čast. To su Austrijanci i doktori. Svakim čast kreirali su od jednog ili dva naroda u vrh glave, stvorili su 10-15. Tako da uspeli sve da nas zavade i danas da mi kupujemo po njihovim marketima gde oni prodaju našu robu, često po cenama koje tako oni diktiraju. Tako da samo oni zarade. Mi platimo skupo kao potrošači, a naši proizvođači dobiju skoro ništa. Zašto se u Srbiji, govorim sad na ovim bitnim medijima, evo, imamo toliko tih nekih nacionalnih opcija, ja čak i neke ljude koji su leve, da kažem, leve te orijentacije, isto smatram patriotama, bez obzira, čak se pokazalo mnogo puta poprilično da su velike patriote, bez obzira na tu levičarsku ideologiju. Zašto se kod nas forsira isključivo ovaj, da kažem, URA ili UA patriotizam, tog nekog šatorskog tipa, da kažem, nekog najprimitivnijeg? Zašto se uvek to forsira? Zašto se nikad ne priča o nekim konkretnim stvarima? Zašto se kod nas patriote uvek bave nekim ogromnim pitanjima? Kina, Amerika i to, dok za to vreme pojim sruši sajam ili sruši most u Beogradu. Zašto je to tako po tebi? Pa mislim da generalno mediji, veliki mediji, jednostavno ne da nisu nezavisni, nego da sve rade na taster. U smislu, oko te teme smeš da radiš tako i to je to. Nemaju nikakvu slobodu da progovore o nečemu, jer čim bi bili imalo slobodni, imamo primjer Darka Mitrovića, koji je manje više i šutiran bio sa N1 medija, samo zato što čovjek čak nije imao ni različit... legenda. Da, ali čovjek stvarno čak nije imao ni neko različito mišljenje, nego jednostavno nije poštovao taj narativ koji mi je verovatno stigao na mail, ne smeš reč da kažeš, koja nije identična poput ovog narativa, koji jednostavno čovjek priča malo svojim rečima nešto drugo, odmah je skočila kuka i motika na njega, mislim, tako da, ali opet imaš i druge ljude koji će... Ne, oni su tu disciplinovani, ono, nebitno. Šta je u pitanju? Svi su ko jedan, ono, Ukrajina, svi su Ukrajina, da, špricanje, svi su špricanje, tu nema tu odstupanja. Pa slažem se, što je katastrofa, mislim, jedina sloboda je na takozvanim alternativnim medijima. Pazi, postoji mogućnost da se određenim temama probi na nacionalnim frekvencijama i na velikim takozvanim opozicionim medijima. Mi smo, recimo, za akciju Mlekomap uspeli da dođemo i na RTS
i na N1 i na Novu S i na druge velike medije, mislim ono uključenju Studio B i slično. Svašta nešto smo imali konkretno, ali kada bi krenuli malo sigurno van konkretne teme, mi bismo bili sasečeni u trenutku. Mislim, koja u aktualnostima? Ko ti u aktualnostima? Čim si rekao šta nije bilo dozvoljeno onako striktno, tako odmah su ti isekli i vidiš, nikako da se jave. Dobro, zvaći. Verovatno čekaju da odeš opet, da budeš pa bio par sam opet. Da budeš par godina, pa onda kao možda neće da kaže nešto, možda se opametio, kao, možda će da postane malo bar poslušan, međutim. Znaš što mi isto zanima? Znam da dosta pratiš domaću politiku, čak si bio politički aktivan u prethodnom periodu. Šta me zanima? Kako vidiš to, na primjer, poznato je da desnica je ta koja se bavi svojim privatnim poslom, živi od svog rada, desnica je ta koja nešto, da kažem, stvara, ima neke svoje proizvode, bavi se lokalnim temama, to je generalno tako u svetu. Kod nas je to obrnuto, desnica živi na budžetu, ne stvara ništa, mnogi od njih nemaju zanimanje pre nego što su postali političari i predstavnici naroda i to nikome ne smeta. Pa pazi. A s druge strane, da kažem, to je poprilično, bave se svetskim, kod nas se desnica bavi svetskim temama, znači u trenutku konverzije zemljišta Dveri pričaju o sankcijama Rusiji, znači ono, redovno se promaši tema. Da, mislim, slažem se, apsolutno se slažem, ali delom su tu krivi, da kažem, i ti političari prodesnog tipa, koji ako imaju svoj neki posao, oni ne žele da se guraju. Kad kažem ne žele da se guraju, njih ne zanima sad da oni idu u parlament ili da ne znam, da se previše cima u lokalnoj skupštini, on podržava tu politiku pre svega, da će ako treba određena sredstva, uložit će svoj ugled ili šta već, ali on neće da grabi to mesto, jednostavno. Evo, baš pomenuti kako se zove poljoprivrednik iz Sipića kod Rače, koliko ja znam, on je u narodnoj stranci. Lupam, ja recimo nisam baš neki fan Narodne, daleko od toga, ali on je čovjek koji je gospodin, koji radi, domaćin, poljoprivrednik, koji se cima maksimalno za sve to i podržava određenu politiku svoje opcije. Neka bude da je ovaj, kako se zove, ne davimo Beograd, ako on radi, ako je konkretno takva situacija, ja kažem svaka čast. Ali problem je što ja na toj levoj strani, ja ne znam ni jednog čoveka koji radi nešto ovako, konkretno da radi. Ja još nisam upoznao na levoj strani ni jednog, na desnoj sam opet upoznao, ali to su jako retko ljudi koji gledaju da pucaju neke visoke stranačke ili državne funkcije, on ima svoj posao uglavnom, već i to jedva stiže, cima se što se tiče politike koliko mora, to radi iz nužde, a ne radi bilo čega i najlakše mu je, ovaj hoće da se gura dalje, idi ti postani lupam glavni u odboru ili idi u kako da kažem, u Beograd da juriš neku republičku funkciju, nešto tako. Mislim da ima i do toga. Jednostavno, malo nisu ambiciozni, malo su već u svojim poslovima, tako da... Koliko je bitno povezivanje, se vrati malo preko LinkedIna. Vi ste tu aktivni... Da. Dosta preporučujete jedni drugima, nabacujete poslove, koliko sam razumeo. Kao što su nekad nabacivali poslove za programiranje, sad nabacujete za poljoprivredne proizvode najčešće. Pa da. Pa dobro i drugi ovo, tekstil, da, šta da, još? Da. U suštini LinkedIn mislim da je srpska, da kažem, naša domaća LinkedIn zajednica jako, jako dobra, za razliku od Twittera, Instagrama, Facebooka i slično, koji su... Da izvinu, ljudi služe ljudima uglavnom za zezanje. Zezanje, malo se dopisuju sa narodom i slično. Ili ima dobrih rasprava. Ima, ali pričamo može. Generalno. Ono, lupam, mada i Telegram je isto sada solidan kod nas. Da, ima stvar, ali lupam. Ali opet je 90% informacija, 90% objava je budalaština totalna. Opet kažem, ti ako pratiš određene ljude, tebi će biti... Neka stranica dnevna doza okupacije jako dobre objave.
Znam, ali pazi, to pričamo o toj jednoj stranici, Telegram, o 15 drugih i slično, ali imaš masu stranica koje su ono, totalni debilizam, da se razumemo. Kao na, pričamo generalno kao i na Twitteru, što ono, imaš brdo ljudi koji objavljaju jutrić pije mi se kafa. Mislim, ono, a s druge strane imamo i najsvežije, najkvalitetnije vesti opet na tom Twitteru, na primjer. A sa LinkedInom je drugačija stvar. Na LinkedInu uglavnom ljudi ne pišu gluposti. Kad kažem ne pišu gluposti, nije mu bitno, pio sam kafu, zezo sam se, slikaću selfie, jedem ovo i slično. Ne, nego na LinkedInu ljudi pišu, treba mi radnik za to, to i to, imam klijente iz inostranstva za to, to i to, javite mi se zainteresovan, tražim posao, treba mi pomoć oko toga i toga, ili kao ja što recimo pustim, treba mi pomoć, hajde da nađemo jednoj devojci iz Kragovica koja je u kolicima, hajde da probamo da joj nađemo posao, cima se devojka ne može da nađe. To je odmah podrška zajednice nenormalna. Kad kažem nenormalna, takve objave dođu do 150.000 ljudi, što je manje više ceo srpski LinkedIn. Svi koji su na našem LinkedInu vide tu objavu, podrže, dele maksimalno, komentarišu, jure dalje, druge ljude vuku za rukav nekog trećeg, zato što moramo nekome da pomognemo iz naše zajednice. Vide celu tu zajednicu kao našu i stvarno se trude. Naprimer, pominjali smo maline, kada mi se javilo u komentarima jedno gazdinstvo iz Arilja koje ima problem sa plasmanom maline i to, mi smo pokrenuli, mislim, ja sam bukvalno okačio objavu na LinkedIn, uspelo je malo i na Twitteru i Facebooku, ali ne koliko na LinkedInu. Oni su ubrzo imali 2 tone naručenih malina samo za Beograd. I to samo preko te tvoje objave? Samo preko jedne moje objave, napravili su upitnik, mi smo došli do 2 tone ovako za lupa majca, neka bude da je 24 časa, nakon toga je isključen je taj upitnik, da ne može dalje, plus brdo ljudi koji su tu naručili su hteli još i tako dalje. Oni nisu imali više kućenih? Mislim, da, nisu imali više i to su krenuli da dostavljaju lupom na par dana po 250-300 kila i tako to. Posle toga smo, da kažem, prepustili, to jest na neki način smo inspirisali naše drugare iz drugih organizacija, iz drugih pokreta, konkretno opet moram pomenuti mog drugara Bojana Simišića iz Eko Straže, koji je najviše posle zalegao za to, gde sam bukvalno ja pogurao inicijativu na njega, da on to preuzme, a ja sam bio samo podrška, pošto on imao više vremena, a i on jednostavno ima veći rič na svojim mrežama, koji, ne znam, ja mislim da su oni prodali bar 10-15 tona voća. I to kažem ovako, samo uz malo cimanja, par objava po Instagramu. Što ne probate napraviti nešto malo formalnije, organizaciju, nešto kupujmo domaće ili ne znam sad već kako ćete već da krstite, ali na tu temu da to bude održivo, da postoje održiva domaćinstva koja će imati siguran otkup, da jeste razmišljali uopšte u tom nekom pracu. Pa, svjestan sam ja da je teško da se vi bavite svojim poslovima, da je vam ovo praktično hobi kad ste već za računarom pa još neke stvari da odradite, ali da li ste razmišljali, da li su drugi ljudi to predlagali? U suštini mi takvih predloga imamo svakog dana barem na desetine. Šta je problem, vreme ili? Problem je vreme, problem je to što su takve stvari poprilično nezgodne. Kada pričamo o voćarstvu, lupa maline traju, na primjer, u jednom domaćinstvu maline traju, recimo 2 nedelje traje ta berba cela. Da li će neko tokom te 2 nedelje da se cima na nekoj platformi, da održava to, da kači? To je jako nezgodno i jako specifično od proizvoda do proizvoda. Nešto najbliže tome, što je ispalo relativno uspešno, su mali proizvođači hrane u Srbiji. Možda si i čuo za njih. Da, jes. Ali opet i oni nisu uspeli, uprkos ogromnom cimanju, da dođu do neke velike količine prodate hrane. Jer opet narod se još polako navikava na to. Oni su napravili ogromnu stvar. Kad kažem ogromnu, ja ne znam, ono, mislim da kunu svaki dan kad su krenuli u tu avanturu, sa tim, jer je to jako... Još za vreme korone krenulo. Kod Sava centra, prodaja hrane. Da. I oni imaju grupu na Fejsu koja ima tipa 300-400 hiljada članova koja je aktivna, ali to su svaki dan bombardovanja porukama kod njih, bombardovanja komentarima, ovom se nešto svidi, ovom se ne svidi, obučavanje tih domaćinstava koje treba da održavaju cenovnike, ponude i slično, to je pakao. Mi smo uspeli ovo za mleko da izguramo,
U smislu da samo mapiramo ljude, stavimo broj telefona, javite se jedni drugima i da je tu naše održavanje jako minimalno, pošto treba neko ozbiljno da se posveti tome na malim proizvođačima, oni imaju admine koji su aktivni manje više po ceo dan, koji pregledaju objave, odobravaju, ako treba neko domaćinstvo da se isključi zbog nedomaćinskog poslovanja, to rade, to je posao koji je ogroman. I nezgodan, ljudi su razni ljudi, mislim, imate ljude koji kukaju na najmanju sitnicu, pojavio mi se mrav u kajsi, mislim, to je normalno da ti se pojavi mrav, ali neko će od toga da napravi dramu i napljuvaće se, ugroziće vaš, kako da kažem, ne znam, imate neku reputaciju i sad krećete da se raspravljate s nekim bespotrebno, to je generalno jako teško, gledat ćemo temu po temu. Ovo sad za voćare, to je baš bila akcija, kako da kažem, gašenja požara. Koliko god da ga mi gasimo tako što koristimo pištolj na vodu, na šumski požar, opet smo probali bar na neki način da podstaknemo i tog čoveka u Čačku, kojem prvi komšija proizvodi maline, da kupi od njega, a da ne mora da proda. Kao što ste ovo sa mlekom uradili, a tako uraditi i za sve druge proizvode. Tako da se obeleže da ima, da postoji mapa Srbije i drugih, da kažem, srpskog govornog područja ostalih naših zemalja, da se zna gde je koji proizvođač, šta proizvodi, kakve su ocene, kakav je rating, bukvalno kao što ima onaj booking za hotele, da tako isto ima za domaću hranu, tako da ljudi ono znaju koji su u prolazu, gde mogu da svrate, da kupe direktno od tog čoveka, da on tu, da se i ti ljudi da se obuče, da znaju da napišu koliko kad čega imaju na stanju, da ljudi ne idu džabe slučajno ili da ih pozovu. Da kažem. Nešto da u tom smislu da se proširi. Tako da oni apsolutno budu nezavisni od velikih ovih lanaca. Slažem se, ali opet kažem, to je jako veliki, jako nezgodan posao. Kažem, nešto slično, kažem, imaju ti mali proizvođači i oni imaju tu neku vrstu mape. Mi smo se donekle ugledali na njih, da budemo na neki način komplementarni njima u vidu mleka, pošto oni imaju relativno malo proizvođača mleka, zbog toga što tamo pre svega ljudi dostavljaju uglavnom mleko trebali bi da dostavljaju mleko za Beograd, Novi Sad, a proizvođači retko dostavljaju mleko za takve velike gradove, zbog toga što je mleko jako kvarljiva roba, pa ne bi trebalo tako lako da se transportuje, nego odmah u određene vrste prostorija i posuda gde se to hladi. Tako da tu smo probali to da budemo komplementarni, a za druge aplikacije baš moramo da razmislimo šta će biti zaista, zaista dobro, a zašto ono bacamo vreme, trud i slično. Jer već ima takvih aplikacija nekoliko, čak i jedna državna aplikacija, mislim da se zove e-pijaca ili nešto tako, bukvalno niko nikad nije čuo za nju. Da, postoji e-pijaca. Kad si je koristio zadnji put? Nisam. To ti kažeš. Tako da postoji brdo toga, ali to se i ma da ja pazim dosta na pijaci. Ja hemiju na pijaci, ne znam, onda imaju ovi brijači, sve i svašta. Sve otprilike 30, 40, nešto i 50% jeftinije u odnosu na Lili, DM, Maxi i ove ostale. Lili, DM i da... Ne, ali pijaca je u odnosu na njih. Nije sad kopija tog proizvoda. Originalni proizvod na pijaci je, konkretno Dušanovačkoj pijaci, je 30-40% jeftinije u odnosu na te radnje i ono što bi naravno, tamo kupio. Naravno, mislim, kaž, nisam Lili, budala. Lili, DM baš imaju ogromne marže, konkretno oni baš ogromni. I Benu. Mislim, ja mislim da Benu, to, Benu to su sve švapske ovaj... Ne, Lili je domaća, DM Lili je domaća. Nemačka. Da, mislim, Lili su da. Naši. Lili je... samo, domaći, samo, balkanski tip. Samo krećeš ono, sve zna o njima. Pa ne, postoji tu nešto. Sad ne detaljišem, oduzimam gledalcima vreme. DM je nemački, Benu je isto nemački, to je najveći lanac u Srbiji, a u Nemačkoj nemaju pravo to da budu, jer tamo je tržište, konkretno apoteka, regulisano da najviše možete imati, ja mislim da je 3 apoteke, najviše dozvoljeno da ima, za razliku od ovde gde možda imaš po 500-600. Da, i gde možeš da gušiš druge apoteke i slično ove manje.
često to bude primjer kad je negde neka manja apoteka koja kao lepo posla, odmah pored nje se otvori neki Lilibenu šta god, neki tako veliki i krene da ih gasi. Prvo što ne mogu da pariraju verovatno cenama, drugo što odjednom su tu neke kao velike akcije, u smislu, kupite kod nas, daćemo vam... Tako nas govorimo o firmi koja ima nekoliko desetina milijardi evra godišnje zarade. Da. I kako ćemo da parira neko sa lokalnom apotekom, on je spreman da deli lekove sljedećih 5 godina ako treba dok ovoga ne zatvori. Baš tako, apsolutno. I drugo, kod nas je neregulisano koliko udaljenost jedne od druge apoteke, zato ima ono da bukvalno pojedinim mestima kod bolnice, bukvalno samo ih zid deli ili eventualno jedan lokal od jedne od druge. Da. Ovde konkretno baš u Kragujevcu kod kliničkog centra, mislim radnje do radnje budu 10, 3-4 apoteke, tako da... Da, što se broj apoteka uvećao za 10 godina 3 ili 4 puta. Ne čudi, pa i obzirom da smo apoteka sve bolesni i slično, kladionicama da ne pričamo. Mislim stvarno, a opet mislim trebaju i malo te takozvane poznate ličnosti i slično da se malo, da kažem, narodski rečeno, iskuliraju od reklamiranja kockarnica i kladionica, jer stvarno vidite brdo ljudi koji postaju, ne znam, slučajevi za lečenje zbog tih silnih kladionica, kockarnica koje niču na svakom ćošku. Mislim, ne znam, nisam bio još u selu, a da nisam video neki Mozart ili nešto tako. I da to nije najlepši lokal u selu? Bukvalno najlepši lokal u selu. I to ono, selo nema prodavnicu, nema ništa, ali ima Mozart. Nema zadrugu za otkup mleka, nema taj aparat, ali ima Mozart. Nema ništa, samo Mozart da ima, da šljašti celu noć. Aleksandre, hvala ti. Da, još jedno pitanje, kako ljudi mogu najbolje da te kontaktiraju? Preko LinkedIna? Može, preko Facebooka, Twittera? Twittera, ne znam, maila, možete adjavica@gmail.com. Znači šta god, možemo da probamo negde da vas poguramo ukoliko imate problem sa plasmanom, da vas povežemo sa nekim koji možda ima neku informaciju kako da dođe do nečega, ne znam, ako ste mali proizvođač, hoćete da probate plasirate na malo, možete kod naših poznanika iz malih proizvođača hrane u Srbiji, imate neku žurbu za plasmanci, imajte nas, povezat ćemo sa drugima, tražite neki IT. U svakom slučaju potrebno je proizvođači malo više se opismene u tom IT smislu. Definitivno, jer mislim ako hoće da prodaju direktno kupcima koji imaju tu platežnu sposobnost, taj kupac često čeka da mu se donese na vrata, makar on platio tu malinu, recimo 800 dinara, da, on će da plati 1000 dinara, ali hoće 300, na vratima. Da, ali hoće na vratima. Samim tim, ako vama nije problem da organizujete prevoz, mislim, ja sam stvarno vidio svašta nešto da se prodaje za preskupe cene, samo zato što nekog mrzi da ode do prodavnice, do sela pored ili do pomenutog Sava centra gde si rekao da budu često isporuke. Če imam drugare neke na Novom Beogradu koje mrzi da napuste svoj blok, kamo li ja pređu most. Aleksandre, tako da znam šta je to. Hvala puno na gostoprimstvu, hvala puno na izdvojenom vremenu i naravno najviše hvala za sve ovo što radiš. Verujem da je to mnogim ljudima da je pomoglo. Kako proizvođačima da plasiraju svoje proizvode, tako i krajnjem korisniku da ne jedu ovo smeće koje je pitanje odakle se uvozi i šta im se sve nudi i koje pritom poprilično košta, pošto cene u našim prodavnicama čak u odnosu i na inostranstvo i na okruženje nenormalne. Ništa, hvala tebi što si došao u Kragujevac i što si odvojio vreme da pomogneš u plasmanu tih naših ideja. Sve najbolje. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio Aleksandar Džavrić, programer i, da kažem, čovjek koji pomaže, suverenista, čovjek koji pomaže malim proizvođačima. Do sljedećeg viđenja, svako dobro.